Početak takmičenja u Kupu Srbije, kakva su vaše očekivanja? Pa dobro, uvek se, u Zvezdi su uvek velika očekivanja, u svakom slučaju, eto, imali smo za ove dve godine, koliko sam ja trener, ovako, nismo baš imali ta uspešna takmičenja što se tiče Kupa, ali mislim da smo ove godine rešeni apsolutno da napadnemo i taj trofej koji je jedini koji nam negde fali u našim vitrinama, eto, poslednjih godina. U svakom slučaju krećemo iz Mitrovice, drago nam je da idemo da igramo jednu utakmicu među našim sugrađanima dole na Kosovu i ono što mi je posebno drago da ćemo imati susret sa našim narodom koji znamo u kakvoj situaciji se i nalazi i eto, mi ćemo dati sve od sebe da pružimo normalno sportski i verujem i ekipa Trepče jednu dobru predstavu, jednu dobru utakmicu. Nadam se i siguran sam da će da bude dosta publike i sa druge strane iza njih jedan veliki događaj da uživo vide igrače Crvene zvezde i jeste to sportski jedan veliki događaj, ali u svakom slučaju sigurno samo druženje i pre i posle utakmice i sam susret sa njima onako bit će nam svima drago i srce će nam negde biti apsolutno ispunjeno. Za vas nema odmora na ovoj utakmici, bit ćete pojačani igračima iz omladinske škole. Pa jeste, mi imamo dosta reprezentativaca koji su otišli i normalno nemamo baš puno igrača koji su ostali ovde da treniraju sa nama, ali sigurno imamo dosta momaka i dosta igrača koji su budućnost Crvene zvezde i oni su to pokazali i u ovim utakmicama Lige šampiona što igraju za mlade i eto, i sama ta pobjeda protiv Olimpijakosa, a sa druge strane apsolutno gde god budemo imali prilike mi ćemo ih pozvati i u svakom slučaju treba malo da osete i taj seniorski fudbal, jer sigurno budućnost ostaje na njima i oni će sigurno u skorijoj budućnosti biti nosioci igre Crvene zvezde.